Ja vas ima tamo partija Novi Zovi. Novi Zovi, imaš, izveš mi je, Rade Urošević, dobro došao, Rade. Dobro došao, Rade. Što sam uzem? Nisam trebao da mu uzem. Žurim negdje, žurim. Imam dramu od vremena, Tajming mi je loš. Tajming je loš. Sicilijansko odpad. 5 minuta, naravno. Tajming mi je loš. A i nije mi neka igra. Nešto nisam u fazonu. Bez ideja. Šta je, bro, ja, jedan ti čokanji ovaj. Šta je ovo? X? Twitter? Pojma nemam. Šta će, vidite? Što me nisu odnosi? Rano sam ovo odigrao, rano. Trebalo da sačekam. Da ga pustim da uđe u rokadu. Pa onda. Pešakovi ili lovci? Pojma nema. Hajde, izvučem lovce, pa idemo u rokadu. Nisam baš siguran da je ovo dobro. Pa da. Lepo rekao, nisam siguran. Pjede, roće da mi da mati, jebem ti čokanj. Šta će da mi dopadne skakače, pa dobro, nek napadne. A joj, ali trošim vreme. Čim da uzemo? Damo. Damo. Eto, kako ja trošim vreme na bez veze. Aj, joj, ajmo je ovde uvali u probleme. Mnogo problema. Glup potis. A, u bre, omekša ti mozak, bata. Omekša ti mozak. Što nisam igrao H6, nije mi jasno. Što, vidi, kako je dobro. Precizno igra radi. Precizno. A ja ne igram precizno. Igram neprecizno. Nepotreba potez.
A ovo mi se u glavi ovde, jebem ti čokanj, pa ovo nije normalno. Nemam rešenje za ovo. Odigram H6, on mi se uvali skakačem na H7, šeh, šuh. U rasulu sam je. Aj, joj, šta odigra ovo je. Ali me je uglavio, jebem ti čokanj, pa ovo nije normalno. Storija sam se uglavio. Te će se on da vam šta da radim. Kako da ga ovde nešto smučka. Ne vidim, ne vidim, ne vidim, ne vidim način. Ima figuru više, bolju poziciju, isti broj pešaka, nemam pojma. Nemam pojma. E, bato, pao si na niske grane. Niske grane. Šta imam od toga da mu uzmem na B2? Ništa. Ništa, brate. Pojdem lovcem dam. Vreme ide. Rade precizno igra, a ja očajno. I ja bi to na tvojom mestu isto. Očajnički, očajnički, očajnički. Pametan potez, pametan potez, dobar potez. Svaka čast. Opet znači dobar potez. Ajde dama D3, da mu napadnem duplo. Pa ne, tu jebem ti, ispravim figure, vidi. Ajde ti prvo, pešu, jebem ti čokaj. Katastrofa. Hvala što pratite kanal, pozdrav sledeće partije. Ma idem odmah na novu partiju, bre, neću dozvolim ovako.